pogledali smo i kako je Miljan pričao sa drvetom i evo, priznaš da jedino s njim ne možeš da se isposlaš. Ovo je jedini normalan sagovornik u prethodnih 9 mjeseci s kim sam ugrao. A priznaj da sam te zbunila prije nego što sam najavila prilog. Evo, ode i Minđuša i sebe. Istina živa. Kako sam smršao ovdje, svaki dan sam trenirao, šetujem, ovdje sam imao oko 110 kila. Sad sam se na goji, imam 120, 10 kila sam skoro kako sam izašao. I od cijele ove večerašnje emisije, najveća satisfakcija mi je da stvarno ponovo pokrenem, da treniram, da šetam. Sam srčani bolesnik, već dugo godina imam kardiološku terapiju, pogotovo posle korone, ne mogu da se bavim nešto sportom, mogu samo to da šetam. I to mi je vrhunski, tu sam trenirao, malo šetao, malo radio test, lekao je nešto u granicama koliko može. Tako da mi je top. Tako da mi je top. I moram da krenem trenirati. Dobro, hajde da vidimo, imamo nekoga na vezi koji je bio strpljiv i sačekao da vas čuje i da popriča sa vama i da vidimo ko je to. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Senka iz Amerike. Veliki pozdrav. Sam ti rekao Amerika, Australija. Ljepotice. Hvala, jeste dobro. Kako je u Americi? Ma super, super. Kad gledamo Miljana, sve nam je super. E, baš mi je drago. Evo, Miljana Vratevića, kad gledamo, super nam je. E, super. Je li imate neko pitanje za Miljana? Naravno da imam. Izvolite. Naravno. Miljane, je li me čuje Miljan? Dobar večer. Čujem, dobar večer. Izvolite, dobar večer. Zdenka biš. Nije, nego Senka. Senka, pardon, izvinjavam se, Senka. Miljane, smrt fašizmu, sloboda narodu. Da. Slava palim borcima narodno-oslobodilačke borbe koji su tebe doveli da živiš u Beogradu. Ne skrnavi partizanske jedinice, sram te bilo. Ma ko skrnavi, znate vi da je ova laže, čuj, meni ujak Sava Kovačević. Marč. Šta? Miljane, znamo odakle si i kim si oženjen. Pa? Marš, Miljane. Nemoj to toga. Ja sam 90. O, neka maršira. A šta ima veli s kim sam oženjen? 99. sam... Slušaj me. 99. sam ovdje došao zbog takvih. Ja sam 99. uniformu nosio. Nećemo sad da pričamo o tome. Hajde da pričamo o zadruzi, molim vas. A nema, isključi Marškome, neću pričamo. Znaš što on liči? Ne sugasio Marškome, liči, znaš s kim su oženjen. Znaš što vodira? Znaš što vodira s tim, znam s kim sam oženjen. Prekinula sam to, pričamo o zadruzi. O tome samo sam imala želju da kažem u ime svih palih boraca narodno-oslobodilačke borbe. Nemojte, hajde da pričamo zadruzi. Kako vi zastupate narodno-oslobodilačku borbu iz Amerike? Eto kako ste se borili, pobegli ste gore. Da jedete kučeću hranu, da budete Amerikanci. Vi da ste kakav patriot, ostali bi ovde. Koji nas gledaju i prate u Americi i u svim ostalim mestima. Otišao si tamo da igraš trbušni ples indijancima. Da glumiš Aladinu. Ali čekaj, sada ja sam prekinula gospođu jer te vređala i jer se pričala neke stvarima. Ti sada kada je ona prekinuta, vređaš nju. Ne vređam, ona stvarno igra trbušni ples indijancima. Šta, poziva kišu i diže pišu. To je njeno pravo, to je gospođa Zdenka. Dobro, i to je tvoje pravo. Normalno, pošto ona meni kao mrš, kao ja vre. Alo, žena se javlja. Kaže, ja sam unuka Save Kovačevića. Dobro, hoćemo opet da pričamo o tim stvarima koje nemaju veze. Da veko bilo se ja sprdam s nekim. Kak ima veze, druže, ko je kome? Pa moj djed je bio uniform. Dobro. Vidi, na ovim podnebljima, samo da se reši, na ovim podnebljima, svi naši predci su nosili uniforme, jer ovo jednostavno je taj krvavi Balkan gdje su svi živi ratovali. Što je njen djed? Već je od moga djeda. Pa vidite o čemu. Pa sad ćemo da vidimo čiji djeda jači. Halo, dobro jutro. Ajde, molim te. Ko je sa nama? Halo, halo. Ko je sa nama? Dobro jutro, Ana. Veliki pozdrav. Deni ovde. Inače, živim preko, ali sam trenutno u Srbiji na odmoru, još sutra, pa se vraćam i drago mi da sam uspio napokon nakon par godina dobije vezu. Nakon par godina? E pa, Deni, dobro nam došli nakon par godina i baš nam je drago da se čujemo sa vama. Izvolite. Prvo, velika pohvala za tebe, osvežavajuće, pošto si, da kažem, onako veoma normalna. Hvala. Jedna sugestija, bilo bi dobro kad bi se ograničili pozivi. Pošto stvarno se puno čeka, neki ljudi to zloupotrebljavaju.
Znam, razumem šta želite da kažete, ali prosto, eto... Pa znam, ali ipak bi trebalo drugo. Razumem, Miljana, potpuno kao što se zove emisija Zadruga narod pita. Zašto ljudi pitaju o porodicama? Ne razumem. Zašto mešaju porodice učesnika u bilo šta? I mnogo dozvoljavaju sebi neka pitanja, prelaze sve moguće granice koje postoje. Znači, tu nema uljudnosti, nema ničeg i posle nekom krivo zašto Miljan reaguje tako i zašto neko reaguje tako i bilo šta drugo. A provokacije su ogromne. Znači, niti poznajem Miljana, niti bilo koga, daleko toga. Nisam u Srbiji već nekih 20 kusur godina, ali jednostavno nemojte da čačkate, pa posle da vam je krivo zbog čega reaguje on tako. Inače, po meni, jedan od dvojice, neću da ne volim drugoga koje, ali jedan od dvojice je potpuno normalnih ljudi u Zagrebu. Eto, da kažem tako. Da ne pričam o tome sad, prošlost je to, čovjek pokazuje ko je i šta je. A to ljudima smeta. Svaka čast ostalim ljudima, ali upravo ta iskrenost, mislim, gleda čovjeka kako potpuno normalno neke stvari rezonuju i onda ljudima kao, pa kako ti to reaguješ? Pa čovjek reaguje normalno, Zadruga se završila, čovjek reaguje normalno, komentariše normalno ljude, u čemu je poenta? Da li ta iskreno smeta? Pa dobro, verovatno da nekome smeta, pretpostavljam da neko se ne slaže sa njim i onda dođe do tog sukoba mišljenja. Ali svakako pa da podržavam onda... vas i da razumem i kao što vidite i ja nisam za to da se pominje porodica, pogotovo ako porodica nije bila deo realitija. Pa ničija porodica nije deo realitija, ne vidim zašto bi pogotovo neko spominjao decu, pošto ja imam troje dece i možda bih i gore reagovao. Nego, iskreno rečeno. Ma veruj mi, druže, znaš kako bi ja odreagovao? Znaš kako bi ja reagovao? Ali se kontrolišem se zato što sam ovde imao jednu podguznu muvu u jednom, ovo kako se zove, u jednoj emisiji i tad sam obećao čelnim ljudima ove kuće i tada voditeljki Ivani, a naravno, Ani, tekako da neću napraviti više nikakav problem i da neću ružnu reč reći. Ljudi koji me omalovažavaju i pokušavaju da me omalovaže, negdje na podrugljiv i potprdljiv način im uzvratim. Inače, i te kako ja znam da odgovorim, i to ste videli unutra u realitiju, da meni vokabular, što se tiče pogotovo tih stvari, i te kako nije mali, a nije ovako. Tako da, samo gledam dokle će da mi se javljaju, da mi se tu pozivaju. Javljaju se lažni piloti, lažni narodni heroji, lažni ovi, lažni oni. Pri tome, uz dužno poštovanje svih pilota i svega, šta mene briga, ko si ti komentariš, ja sam Petar Petrović, hoću da te pitam to, to i to u vezu Zadruge. Koliko imam djece, kolika su mi djeca, šta bi moje dijete, da li bi moje dijete, da li bi... To su takve malograđanštine, to je polusvet i nesvet koji sebe smatra, eto, bitnim, javi se, evo, zamisli sad ovu gospođetinu, da ne kažem kobiletinu. Ona je sad, znam s kim si oženjen, mrš, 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 mrš. Olo bre, u 70 godina, 50 koliko imaš, došla si ti, uspjela si što si mene nazvala, da mi kažeš oput, mrš, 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 mrš. I kako da se ne sprdaš tim ljudima? Ja sam se nasmio na to, ali mislim, vjerujem, mogu ja da kajem, ajdi ti, nego šta ću, neću da im dajem značaju. Vidi, ne mogu mi pera odbiti, ne doživljavam ih. Nikog od ovih večera što su zvali, pogotovo sa tim polupričama i polumozgovima. Izvini što sam te prekidao, slušam te pažljivo. Ne, ne, ništa, mislim, baš upravo spomenem za te razgovore prethodne, pošto baš sam čekao i slušao taj lik, sa što je bio taj predzadnji Saliona, mislim. Pritački, neće reći ništa, dovoljno je sve. Ti pravi mangupi Saliona se nikad ne bi tako prozivali. I ne bi se tako... pokazivali, je dobro, nebitno. U svakom slučaju, tebi svaka čast kako se kontrolišeš, Ani svaka čast kako isto uspelo to da izbalansira. Pozdrav za Dragića, pozdrav za Adama. Adame, iskreno rečeno, ti si mi, da kažem, onako jedan od retkih koji je možda bio iskreno nekoj veći. Iskreno. Znači, što ne mislim za Tamaris. Da kažem onako. 99% tih veza u Zadruzi su bila fejka. Moje mišljenje.
Neću da pričam sad nešto dalje o tome. Nažalost, eto, kad si iskren, ispadaš i najgrbaviji i šta pa, znam, ajde. To da, a iskreno rečeno, ako budeš ulazio dalje, ostavi se toga. Znači, nisi druže ti za te iskrene veze. Ali ne mogu ja protiv sebe, ja sam to i sam rekao unutra, da je još milion evra meni ponuđeno, ne mogu da se foliram, ne umem da budem u lažnoj vezi, ne umem da budem bez veze i ne umem da odbijem nešto ako mi se sviđa. I ako znam da je to loše po mene, kao što sam znao da je Tamaris loša i da ću u Ambis otići zbog nje kao što sam i otišao, otišao sam i kući verovatno baš i zbog tih svih sranja koje sam napravio. Ja ne mogu, jednostavno, eto, ja ukoliko se meni sada izde iz ove emisije, neće me zanimati ni nedeljni honorar. Meni ako se sada ne radi nešto, ništa ne mogu na silu, nažalost, to je veliki, veliki problem, što nisam proračunjiv, da jesam, ostao bih do kraja, sam sebi najveću štetu pravim, eto. Niko drugi, nije tu kriva ni ona, niti bilo ko drugi, nego ja sam sebi pravim najveću štetu i upravo zbog toga što sve radim srcem, a ništa mozgom i, eto, jednostavno, ono, mislim da to... Da, druže, ali ti kažem nešto, proćiš još gore ako budeš štampo ponovi isto to. Ne sa njom, sve nego znam. Sa bilo kojem drugom. A sve znam. Iskreno. A ja sam ušao s tom pričom da ne budem ni sa jednom. Da se sprda, da se zelo. I dosta neš do kraja da se ne ugasi. I da meni sve bude lagano ovo. Ti si sve obrnuto od onoga sve, što si želeo. Sve obrnuto. Neću vezu, peti dan veze. Ne znam šta je još bilo. Ne, još i x stvari. Ti, ako ikada x budeš stvari. Opet ulazi u reality, ti poželi... Da, sve stvari, da želim, da. Da. Želim vezu, želim brak, želim nesrećnu vezu, tako da, eto. Nek mi dođe ali sve. Ti kaži nešto, druže, iskreno. Po meni, tebi je bilo najbolja Sana. Kako? Sana. Dragićeva. Moja djevojka. Mislite da je Sana išla energija. Više kao par uz Adama? Da. Da, pa nemojte sad pred kraj da nam nervirate Dragića. Ja kažem ono što jeste tako. Šalim a Dragić je, više odgovarala, da kažem, onako Maja. Po Maja? Karakter, onako tu su baš negdje. Što se raskljezila Maja? Što se raskljezila sam? Stvarno, kad je rekao Maja, vidjela mu se sedmica. Druži, ja vidjela si osmih, nisam vidio u životu. Vidjela. Ali nije imao tako lepe reči za Maju u svom profilu. Ko? Druži, on ga kadrna Maja. Čekaj. Sjeća se reče ga. Jeste, vas dvojica biš nešto komentarisali šta bi radili? Jesu oni Kjerić. Da, Kjerić i ja. Šta bi radili, tako da... Jesu. Ne, samo sam malo iznenađen, okej. Pošto je vaše mišljenje. Pa ne, ali pazi, mislim, ono, slušaj, ne kažem ništa, daleko toga, mislim, nekako su se gađali po karakteru, onako po burnom karakteru ti Maja. Sana i ti ste previše, ono, toplo-hladno, dok su Adam i Sana više ovako ravni. Znači, ono, idilično. A ti i Maja ste baš, ono, eskalacije. E pa sad, da se dolego. Sana ne udaje, pa da i... Mislim, dobro, neće. Ni na pameti. Ana, ni na pameti. Ni na pameti. Šta kažete? Do soluna, sto somuna. Ba, dok nije udala... Jasno, znači... jasno, ali šalim se ja malo da mi Dragić ne zameri. A isto još jedna stvar u vezi toga što svi sad Miljana prozivaju zbog branjenja Maje. Kako god mišljenje imao... Ok, neću da pričam dalje o tome, ali upravo je Miljan, nije Maja kriva. Ja nikad nisam krivio, ako me cura prevarila s nekim, nikad nisam krivio tipa. Je tip kriv. Ma normalno, oni znaju ko je Maja kad ulazi s Majom u vezu. Maja je transparentna. Oni vrlo dobro svi znaju ko je Maja Marinković. E, zbog toga ja i ne bih bio s Majom. Pa dobro, ja bi mi oči iskopao. Ma ne, da bi ti oči iskopali ili ne bi, ali oni svi uzmu, svi hoće da budu s Majom i onda kao, znaš, kuku lele. Pa nije, pazi Ana, nije pitanje do oblačenja. Ne, ja sam se to, bila sam sarkastična zato što je Ivan na samom početku rekao kako nikada ne bi bio sa Majom zato što nosi kratke stvari. Pa sam se ja samo nadovezala, ali ja se svakako ne slažem sa tim. Ja smatram da lepa i zgodna devojka treba da nosi ono u čemu izgleda i lepo i zgodno i ne vidim problem i da to bude kratko, naravno. Sve dok je u granicama normale i nekog ukusa. Da, u principu, Miljana je od stare garde. Ja sam da kažem tu negdje, ne znam, koje si godište Miljane? 79.
Dobro, ja sam stari od tebe 6 godina. Ali opet je stara garda. U svakom slučaju, stara garda to gleda drugačije. Upravo je to to mišljenje. Znači, ne krivim. Ne krivim onoga ko je prevario, nego onoga ko je ponudio. Jednostavno, ona je, nije ona kriva zato što je taj neko prevario curu. On je kriv. Jer taj neko nije dovoljno mislio o toj curi i osjećao. E, upravo tako razmišlja stara garda, dok nova garda razmišlja drugačije. Mislim, novi momci, ovi sad mlađi, razmišlja drugačije. I upravo je to to, taj dekolte... Nema kredita. Veza je pukla, kao što imate prilike da čujete, ali ja znam da imam nekog sigurno ko čeka da ga uključimo. Tvarno. I evo da vidimo ko je sa nama. Pa, šta stvarno, pa celu noć i celo jutro sada zvoni telefon. Iskrivio sam se. 067 300 300, halo, dobro jutro, ko je sa nama?